Veliku pažnju sinoć u Kombak dvorani na festivalu autorskog filma privukao je film Granice kiše našeg gosta Vlastimira Sudara. Naša gošća je i Dušica Bijelić, operska pevačica koja ima ulogu u filmu. Osim u filmu pričat ćemo i o jednoj knjizi koja govori o jednom od najvećih filmskih autora sa ovih prostora, Aleksandru Saši Petroviću. Dobrodošli. Dobro jutro, dobro nam došli. Hoćemo za početak, kako Milan peva, evo, da čujemo vas. Sjajno. Da, nisam baš stručna za tu vrstu muzike, ali meni deluje da je vrlo onako u intonaciji. Stručni od Dušice i od mene svakako. Ima ulogu u sljedećem filmu. Da, da. Mislim da će biti sad veoma, veoma raspoložen zbog te informacije, ali mi treba da dobijemo jedan deo, mi smo tu povezali sve, je li tako? Da. Kako je bilo sinoć na projekciji u Kombank dvorani? Pa bilo je stvarno divno. Prije svega želim da se zahvalim organizatorima festivala autorskog filma. Dali su nam novu dvoranu koja je stvarno impozantna, nedavno renovirana, slika je bila divna, zvuk još bolji, tako da smo mogli Dušicin glas da čujemo baš onako kako treba. Publika jako toplo primila film, tako da smo više nego zadovoljni. Zašto je publika tako dobro primila film? O čemu se govori? O čemu je reč u filmu Granice kiše? Pa znate šta, možda je naravno malo nefer da sad ja o tome govorim, ali ja mislim da Granice kiše ima jedan sasvim svjež i nov pristup raznoraznim problemima koji su nas našli u posljednje vrijeme. Radi se o jednoj savremenoj drami, ali je meni i Nikolu Mijoviću, mom koreditelju, uvijek bio cilj da napravimo nešto što će da bude dosta nježnije i nešto što se možda u Tao filozofiji zove da bude mekano s polja, a tvrdo unutra. Tako da mislim da se ti problemi prikazuju na sasvim novi način. Ali opet vidimo iz ovog trailera koji možemo da pratimo sada, da tu ima i neke granice, vidim da ima i dve zastave, a ima i muzike. Pa jeste, to je jedan pravi, ipak na kraju krajeva, naš domaći film. I granice su tu, ne možemo ih izbjeći. Politika je dio naše svakodnevnice, naše realnosti, tako da i u filmu se ona naravno provlači. Međutim, ono što je nama bitno je bilo da nekako ljubav nadigra sve probleme koje nas sada snalaze i da se ipak pokaže da postoji put za sve nas. Ali Dušice, muzika nema granice. Dušice, muzika nema granice. Pa ne, zanimljivo je što ja inače bavim se operom, a u ovom filmu sam pevala nešto što sasvim drugačije. Jeste kao neki pop sa željom da zvuči malo narodnjački. Mislim da sam to dobro uradila. Ne znam koliko sam ja baš... Pa ste vi zadovoljni? Pa meni se to dopada. Mislim da je, ko što Vlasta ima neki novi pristup filmu, tako sam i ja imala neki novi pristup toj vrsti muzike. Ali opera i film se i prepliću u vašem životu. Apsolutno, da. Pošto je opera takva da je sastavni deo nje je gluma, onda ovdje nekako to bilo spontano. Da, da. Bukvalno se poklapaju opere i film. Možda je čak film i preuzeo neku ulogu opere u jednom trenutku. U jednom trenutku. Dobro, živite i radite u Londonu, je li tako? I u Londonu se bavite na neki način filmom kao predavač. Pa nam recite bar par nekih stvari osnovnih od toga. Welcome! Bolje vas našli. Mislim da, pa dobro, dugo sam u Londonu. Doktorirao sam još 2007. godine i doktorirao sam na našem reditelju Aleksandru Sašu Petroviću na univerzitetu u St. Andreju u Škotskoj. I u obrazovanju sam do duše jako dugo, vratio sam se vrlo brzo kao asistent na fakultet kad sam završio studije. Tako da je pedagogija nekako sastavni dio mog života, moje karijere. I mislim da mi to isto, nadam se da mi ide dobro, možda čak i bolje neko ovo drugo. Tako da dosta je dobro. Trenutno sam na Kingston univerzitetu, senior lecturer sam i predajem istoriju i teoriju filma. Ali i pišete, doneli ste nam ove dve knjige. O čemu je reč? Pa, kao što sam rekao, knjiga je bazirana na doktoratu o Saši Petroviću. Naravno, napravljene su te neke osnovne modifikacije da se iz doktorata izvede one stvari koje generalno publici vjerovatno neće biti interesantne kao metodologija i slično. I da se naravno dodaju se one stvari koje u doktorat nisu mogli da stanu, da to ne bude sad samo nekakva
teoretska rasprava o nekim aspektima njegove estetike, već da se tu uključi i biografija i stvari koje će biti interesantnije generalnim čitaocima. Portret umetnika kao političkog disidenta. Da, da. I imamo tu i englesko izdanje iz 2013. i evo ga naše iz 2017. Bolje vas našli na ovo englesko izdanje. Još jedno samo pitanje za kraj. Pošto rekli ste, predajete istoriju filmu. Da. Koji vam je period najdraži, najomiljeniji za koji vi smatrate da je bio najproduktivniji? Da vam kažem, to je dosta teško pitanje jer sam stvarno veliki ljubitelj filma. Na svoj način svaki. Međutim, gledao sam neke stvari koje sam nedavno pisao. Mislim da su 90. zapravo bile interesantne. Jer je došlo do tog nekog preloma da su pokazali... Područje Evrope ili... Svijeta. Svijeta. Dakle, bilo je to vrlo interesantno i u Evropi, i u Americi, i u recimo Japanu i drugim zemljama. Zato što je došlo do tih nekih promjena u estetici, zato što su se pokretne slike odomaćile u drugim medijima. I onda je nekako film morao da reaguje na svoj način. I Dušice, kratko za kraj samo od vas da čujemo vaše planovi. Neki novi filmovi ili je ipak operska karijera? Ili neka možda pop muzika, pesma sa Milanom Vasićem. Da, da, da. Ne, iskreno ostajem u operi. Pa ništa, sad je sljedeće koncerti novogodišnji u Kini. A možda ćemo nastaviti saradnju, a mislim da je... O, Dušice, vi divno, na divno mesto ćete pevati. Jes, da, da, da. Ako ja mogu da dodam, večeras je promocija knjige u Jugoslovenskoj kinoteci u Zvon Mirkovoj u velikoj sali u 7 časova, tako da zainteresovani za rad Saše Petrovića, neka dođu večeras. Onda se idemo tamo da pevamo, družimo se i saznamo, naravno, neke nove stvari. Hvala vam. Hvala vam.